Poštovani gledaoci, moja današnja gošća nije pevačica. I sve je samo nije estrada ili možda jeste estrada, ali se sa punim pravom pojavljuje u estradanju. Zbog toga što je svojom originalnom pojavom, ja bih dodao i retorikom, napravila ozbiljnu pometnju na medijskom nebu Srbije i zaštitno je lice Happy televizije, što se meni lično tiče jedino lice Happy televizije, ali i ličnost. Moja gošća Jovana Jeremić, udato Milošević. Jeste, velika mi je čast što sam ti gost. Gledala sam sve tvoje emisije, pripremila sam se podrobno za ovo gostovanje. Nezgodan si, ali ćemo nekako izaći. Kako sam nezgodan? Ja baš mislim da sam zgodan. Ti si vrlo zgodan fizički, ali si nezgodan ovako sa pitanjima. I to mi se dopada. Jako dobro radiš svoj posao i zato sam im prislala da dođem ovde kod tebe. Ja volim opasne novinare. Ti si novinar. I ti si opasna. Ja volim opasne gošće. Jel da? I goste, generalno. Cenim kad je neko, pored toga što se slika i što je lep, i pametan. Dakle, volim kad je neko i novinar i voditelj i zato imaš moje poštovanje. Hvala puno. Kako si i gde si? Pazi, to ima smisla. To je možda jako banalno pitanje, ali tebe ima smisla pitati i kako si i gde si. Da li će moji gledalci da veruju da si se ti skoro porodila? Ja mislim da niko neće da veruje. Jer ja ne verujem, ali onda, pošto gledam slike i znam da si se porodila i rodila ćerkicu Leu. Leu. Stvarno sjajno izgledaš. Imam 53 kilograma, evo javno da kažem, i mršavija sam 3 kilograma nego što sam bila kad sam ostala u drugom stanju. Aha, znači to je sad neki novi trend, ili tako? Jeste, ja sam držala trudničku dijetu i mogu da preporučim svima da to učine, jer po pravilu nijedna trudnica ne treba više od 8 kilograma da se ugoji. U trudnoći sve ostalo je salo. A kod tebe je sve po nekim pravilima, o tome ćemo kasnije da pričamo. Ja mislim da si ti žena pravila, žena pravilo. Jeste, kod mene ti je sve. Ja sam ti malo po tom pitanju. Štreber ozbiljan. Jeste, štreber. Znači, rad, red i disciplina i to me negde izbacilo na površinu moru nekih žena koje se trude da budu TV lice po svaku cenu, ali to im baš i ne ide. Znaš, ono, kad ne pomaže više ni krevet, ni veze, ni ništa. Ali volela bih eto i o tome malo da pričam u što se televizija danas pretvorila, jer mislim da za televiziju čovjek mora da se rodi i mora da se školuje. Ali pre svega mora da ima jedan talenat za kameru. Nije dovoljno samo da želi da se slika i da bude popularan. Mora da ima nešto i da kaže, da ne zveči kao prazna činija, nego da bude onako pravi bubanj, što bih rekao. Ti svakako ne zvečiš kao prazna činija, ti zvečiš kao neka zvečka. Jel' tako? Ja bih tako rekao koliko te pratim dugi neki niz godina unazad. Ali vidi, ono što je meni privuklo pažnju i što moram da te pitam, kaže, vidi, ovo piše na tvojim društvenim mrežama, gotovo svim. Ona ima mozak Bukovskog, seks epil Monike Belucci, odlučnost Vladimira Putina. Sad znaš s kim se u koštac hvataš. Ko je ovo napisao? Profesor Rakić, Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. O tebi? Jeste, on pred evropske integracije. Mislim da je njemu neko došao u kabinet. Dobro. Momci su se onako raspitivali ko je ta Jovana Jeremić posle besede. Jer zaista ta beseda je meni otvorila sva vrata ovde u Beogradu. Beseda o dvostrukom moralu gde sam ja branila prostitutke, napadala političare i dvostruki moral u našem društvu kojeg je previše i gadim se na to sve. I onda je došao neki dečak, nemam pojma, u kabinet. To su meni posle prepričavali kako je nastala ta mudrost njegova. I onda je on objasnio njemu... Čoveče, urbana legenda, znaš, kao on je njemu ovim rečima objasnio ko si ti. Jeste, da on previše, da kažem, sirov, onako mlad, nezreo za mene. Jer ja sam nekako uvek volela starije partnere, iskreno. A završila si? Prava. Ne, sa kojim partnerom si završila? Sa Vojislavom Miloševićem. Je li on mlađi ili stariji od tebe? Stari, 6 godina od mene. 6 godina? Nije puno, mislim da je to pravo onako razlika, ali verujem mi, to je najmanja razlika. Ja sam u principu bila sa starijim muškarcima. I pre njega sam se zabavila sa starijim. Šta ti od ovoga ovde što je profesor rekao najviše nekako prije? Odlučnost Vladimira Putina. Lepota tu i tamo, svako je lep u 20-im, a onda lepota postaje prestiž kasnije u 40-im godinama, ali ja mislim da nije stvar u lepoti, već u seksipilu, kako zračiš. Sve žene koje su onako najseksipilnije i najduže opstale u javnoj sceni su upravo one koje su imale seksipil, a ne savršenu lepotu. I koje su radile na svom telu, ja bih rekao, jer kažu ono što uradimo do 30. godine sa sobom na telu, to nam se kasnije trostruko vraća. Ja mnogo treniram.
i sad sam samo napravila pauzu zbog carskog reza. Od svoje 13. godine se bavim sportom i mislim da tek posle 35. telo pokazuje šta si ti uradio za sebe do tog momenta. Jer ja imam formirane mišiće. Naprimer, ti bi sad rekao da ja sam utrenirana, a ja ću ti kažem da nisam 9 meseci već trenirala, jer posle carskog nisam sad... Pa ja isto dosta treniram. Ne bih rekao da si trenirala u proteklih 9 meseci, ali bih rekao da vodiš računa sebi. Vodim računa trenutno šta jedem i krećem sad da treniram. U decembru smem, dao mi je dozvolu lekar. Hoću neke laganije treninge, jer ja prosto negde bez zdravog načina života ne mogu da funkcionišem. Rekao sam u najavi da ti nisi estrada, ali ima li kod tebe estradanja? Ili možda jesi estrada? Da li smo mi estrada zapravo? Sušti, ja... Imam momente kada sam baš onako estradna, imala sam u prošlosti, ali to sam više, iskreno ti kažem, radila da bi se uklopila u sistem i gde radim. I da bih mogla da se izborim sa nekim novim tendencijama koje nam ovo vreme donosi. Danas, ako nisi deo estrade, nemate nigde. Znači, ti se slažeš sa mnom da je sve estrada, jer ja tvrdim da je sve estrada. Sve je estrada, samo zavisi iz kog ugla posmatraš. Da li je estrada na nižem ili višem nivou? Ako je na višem, onda je show biznis. Onda je show biznis. I sad svi negde teže da budu deo show biznisa. I znaš šta radi? Upinju se, napinju se, na mišiće, kako god, na merdevine, što bi ja rekla, da se pentraju, penju, ali samo da budu urbani. Ali ne shvataju da bi bio pravi pripadnik show biznisa, ja kažem onog visokog show biznisa, ti moraš da imaš to nešto u sebi i moraš da radiš na sebi, što ću pričati. Mislim da si dobar deo svoje karijere posvetila upravo radeći sa takvima koji se upinju, napinju na mišiće. Na merdevine. Na merdevine koje gore neko vuče, a odozdo neko gura, pod znacima navoda, da postanu deo show biznisa. Kakvi su to ljudi s kojima si ti kao TV lice Happy-a i reality-a parovi sarađivala i radila? Dvostruki moralisti u svakom smislu. Kad se upale kamere, oni predstavljaju ono što žele da se o njima piše, što žele da drugi misle o njima, ali suštinski svojim primjerom ne žive tako. Ja sam neko ko apsolutno živi onako kako se predstavlja i ja zato nemam problem, uvek sam govorila svojim kolegama, novinarima, pišite sve što čujete o meni, jer ja nemam taj problem. Ja zaista živim vrlo jednostavnim životom. Kako pričam sada u emisiji, tako i živim. A sa ovim sa kojima sam se susretala negde na putu ka probijanju medijima i ka nekom ovom prvobitnom uspehu, jer mislim da je ovo sve tek početak šta mene čeka u moje karijeri. Dosta su ljudi dvolični. I koristili su se raznim sredstvima, evo iskreno da ti kažem, i da bi me opstruisali u toj mojoj nameri da postanem danas ovo što jesam i da uspem u svetu medija, jer ja sam neko ko je zaista na televiziji uspeo svojim radom. Ja nisam imala nikakve kanale, mene nikad niko nije imao ko da gura, moji roditelji su ugostitelji, nisam imala da izvinuš ni švalere ni ljubavnike da me guraju isključivo velikim radom. Po 16 sati dnevno sam radila na televiziji. Ja to znam, to je apsolutno tačno. I to sam isto čuo. Znam da si na televiziju stigla tako da čak možda nisi imala, ako smijem da kažem, ni svoje mesto u redakciji, nego da iako si radila na televiziji, sedela si u kancelariji portala u jednom ćošku. Ja to moram da kažem, jer je to apsolutno tačna priča. I da si odatle zapravo odlazila da vodiš emisiju. Ali sada, znaš, ti oko sebe podižeš veliku količinu pompe. Ti si toga svesna. Jesam i uživam u tome. Ja to volim. To je sve okej i mi to svi vidimo. Verovatno da i moji gledalci vide da ti voliš sve to. Ali znaš šta mene zanima? Mene zanima kao nekoga ko je veliki kritičar realitija. Ja nisam hejter, ja sam kritičar realitija. Kako to da neko ko završi pravni fakultet, ja to tebe moram da pitam. Znam, pitaj slobodno. Da, da. Kako to da neko ko završi pravni fakultet sa odličnim prosekom, pa još magistira, pa se tokom tog studiranja bavi besedništvom, retorikom, stilistikom, završi kao voditelj reality programa, odnosno specijalne emisije koja se bavi reality programom? Pa zato što živimo u državi, u to vreme kad sam ja počinjala, to je bilo pre 5 godina, da kažem počinjala ispred kamere. Naravno, naravno. 14. godine iza kamere. Živeli smo u zemlji gde ne možeš da uspeš samo ako si kvalitetan. I negde moj jedini način
da se probijem u javnosti na pošten način, dakle da ne budem sad, razumeš? Je bila svesna namera da se komercijalizuješ. Svesna namera da se komercijalizujem i na neki način, to je meni bilo mnogo teško, evo prvi put pričam o tome, bilo mi mnogo teško da pristanem na neke stvari koje nikad nisam, da kažem, u tom profesionalnom smislu cenila, volela, želela i tako dalje, ali sam morala. Ja sam svesno svoje kriterijume spustila i ja, koja sam zaista bila 10 najboljih studenta i pravnog fakulteta i da vam ne pričam koliko je nagrada imam iz retorike, iz besedništva, spustila sam se toliko negde nisko da molim ljude koji zaista nemaju ništa ni završeno. Milion puta u tu emisiju su mi dolazile neke ličnosti koje, mislim, stvarno ne treba o njima mnogo... Znaš, jer ovde kod mene ne dolaze gori od mene. Ali mislim da je to pravo novinarstvo. Sad ću ti kažem zbog čega. Do čega? Zato što sam na početku karijere dokazala da nisam sujetna i da meni nije potrebno na početku karijere da odmah vodim jutarnji program, da odmah vodim neke udarne emisije da bi bila cica u društvu. E, to hoću da te pitam sada sledeće. Zvoli. Slušaj me. Sad ću sve da ti objasnim. Zašto nikad nisi bila igrač? Ja bih rekao da si ti prevrnula igricu. Tačno, ja sam nesuđeni reality igrač. E, kako se to desilo da ti ne uđeš dole u vilu i da ti tamo napraviš neki haos? Prvobitno je to trebalo. Znaš, kad sam ja završila prava, pa sam razmišljala da li da uđem, da li da ne uđem. E, ali drago mi je što nisi, veruj mi ovako. Verovatno da i tebi negde intimno drago. Pa, mnogo mi je drago. Ja sam uspela bez toga da uđem u reality. Ali, a dala sam pečat reality u Srbiji. To nije mala stvar. Ja sam stvarno vodila najgledaniji reality show program u Srbiji. Trudila sam se, pazi, da tu se negde prepliče i advokatura. Samo što to ljudi nisu svesni kada gledaju. Oni to gledaju iz jedne druge perspektive gledalaca. Da ja moram da odbranim u toj emisiji ljudi koji su, na primjer, krivi. Krivi su za nešto. Ne znam, stavili su na stup srama zato što je radila loše, ne znam, ljubavisala se sa nekim, ovo je malo krao. Pao seks, da. I sad ja moram u emisiji, razumiješ, da odbranim te ljude dole u realitiju, da to približi gledalcima da je to okej, mogu to da popiju kao jednu onako lepu čašu, pitku čašu vode, a da opet budem pred sobom čista. I to je mnogo teško. Ja mislim da sam ovom emisijom Upoznajte parove, koja je meni donela abnormalnu popularnost, uspela u tome i uspela sam da u toj emisiji negde i lepe stvari stvarno ljudima pružim, od Ive Andrića, Meše Selimovića. Jeste, ti da, ja to kad gledam ponekada, znaš, to je vrlo zabavno. Ti mu dođeš kao neki kemp na kraju, jer ti tamo pričaš i o polusvetu koji se dole, jel, takmiči, onda zove neki drugi svet koji kritikuje i tebe i njih, a ti emisiju počinješ i završavaš mudrostima Meše Selimovića i Ive Andriće, Gorskim vjencom, i to je jedno ludilo totalno. Zato je bila gledana. Zato je bila gledana emisija, zato što se ja nigde nisam folirala i narod je imao život u mojoj emisiji. Da li si ti emisijom Upoznajte parove uspela da brendiraš parove? Definitivno smem da kažem da sam šestu sezonu uspela da brendiram. Negde sam najviše pečat ostavila u šestoj sezoni parova. Je li to gledano sada sa drugim voditeljkama? Ja mislim da nije ni približno gledano koliko je bilo kada si ti to vodila. Ja ću se voditi onim rezultatima za koje ja znam. Uz dužno poštovanje svim mojim kolegama, ni približno kao kad sam ja vodila. I to govore brojke, to ne govorim ja. Zato što ne može ta emisija da se vodi tako, rekla kazala. Onda se ta emisija spušta na jedan mnogo nizak nivo. A ta emisija je izuzetno dobra emisija ako se dobro vodi. Jer ti koristiš parove. Šta su parovi? Presek društva. Presek društva. To je sociološki pojam. I da me pitaš da li bi opet pristala to da radim, pristala bih. Jer su meni parovi doneli sve što ja imam. I zato ću uvek da ih branim. Zato što branit ću ih samo zbog toga što iz njih može mnogo da se nauči kroz prizmu one emisije Upoznajte parove kako sam ja vodila. Ti koristiš ljude dole da pokažeš narodu kako nešto treba i ne treba. A ako ti vodiš tu emisiju kako sam ja videla da sada neke moje koleginice zaista vode, šta je rekao Janko, šta je rekao Marko, to nema poentu. To se baca u smeće. Dobro, znači to je jedan fenomenološki prikaz društva kada ga ti radiš. Jest, tačno tako. Kao i sve. Pravimo malu pauzu, jer ja ovde u svakoj emisiji imam rubriku Estradagram. I sad ćemo ti i ja da pogledamo društvene mreže Ilde Šaulić i da ih komentarišemo. Može? Baš, naravno. Ilda Šaulić, Estradagram. Ilda Šaulić važi za jednu od najsmernijih i medijski najdosadnijih dama domaćeg šou biznisa.
Utražili smo je na društvenim mrežama i našli na Instagramu, na kome se veoma pristojno kotira. Pa u današnjem stradanju komentarišemo baš nju. Princeza domaćeg folka, kako ju je nekada nazvao autor ove emisije na Instagramu, zaista ostavlja takav utisak. Pridružila mu se 2012. godine i ima blizu 90.000 pratilaca. Ne objavljuje stihijski i bez mere, pa je za 6 godina instagramisanja javnosti pokazala nešto više od 360 fotografija. Kod Ilde je sve uvek bilo sa merom, pa se tako ponaša i kada su društvene mreže u pitanju. Moda je kod nje osnovni okidač i najviše i ovakvih postova. Zašto da ne, kada ona važi za jednu od najbolje stilizovanih pevačica javne scene. Kako joj je profil javan i nije samo privatne prirode, Ilda ovde kači i najave svojih nastupa, sekvence sa istih, kao i delove svojih pesama i spotova. Ono što posebno oduševi svakog ko malo bolje analizira njen profil je Ildina konstantnost. Već 6 godina, koliko ažurira Instagram, na fotografijama su isti ljudi. Uzak, ali veran krug njenih prijatelja koje često zna da pominje u svojim televizijskim gostovanjima i intervjuima. Ilda Šaulić nije puka pozerka, pa je mnoštvo fotografija predstavlja u sasvim opuštenom i gotovo kućnom izdanju. I bez šminke je prelepa. A to je danas, posebno u njenom poslu, prava retkost. Ovo je definitivno jedan od najprirodnijih i najopuštenijih Instagram profila neke javne ličnosti u Srbiji. Sjajno je gledati Instagram Ilde Šaulić, jer su imidž i identitet ovde u savršenom saglasju. Bravo, Ilda! Vratili smo se. Jel pratiš Ildu Šaulić na društvenim mrežama? Pratim. I kako ti se dopada ona, a onda i moja... I moje viđenje njenih društvenih mreža. Prvo ću ti reći o tvojom viđenju. Viđenje ti je potpuno tačno. Delim apsolutno mišljenje. Ilda je neko ko je u Srbiji reprezent umerenosti i onako kako treba savršena žena da izgleda, ako mene pitaš. Ja Ildu inače privatno mnogo volim. Uh-huh. I bila je jedna od prvih žena koja meni dala intervju pre IHH kad sam ja počinjala. I za nju uvek vezuju lepe uspomene. I nekako njene fotografije na Instagramu su uvek romantične i bajkovite. I ja volim to da pogledam. Kakve su tvoje fotografije na tvojim društvenim mrežama? Realne. Moje su sve suprotno od Ilde Šaulić. Mm-hmm. Ima tu nekih momenata bajkovitih, ali kod mene suštinski ništa nije bajkovito. Evo iskreno ti kažem, mm-hmm. moj život je jedan normalan život, pun borbe. Ti na mojim fotografijama, čak i na onim fotografijama gde sam sa mužem, vidiš jednu borbu. Ja mislim da sam ja sinoć posebno na snimcima, izvini, posebno na snimcima tvojim, ja bih rekao, Instagram i na Facebooku, kada deliš dok si bila devojka i dok se nisi udala, često si delila ovo je moj radni dan, kako mrtva umorno dolaziš kući. I predstavljala si jednu novinarku koja stvarno radi od jutra do mraka. Toga se isto sećam, moram to da pomenem. Svaka ti čast, stvarno si sve istražio, jeste. Ako mi veruješ, ja sam ustala u 8, doručkujem pravac trening, i posle treninga odmah na posao i do uveče, jer ja sam radila i u Poznajte parove i da napomenem Weekend Show. To je fenomenalna emisija bila koju sam radila. Ja se nadam da sad posle porodiljskog, prema dogovorima sa čelnicima moje televizije, srpske, pardon, Happy televizije, ja to doživljavam kao svoju kuću, dobijem svoj talk show, treba da počnem da radim, koji će negde biti kao Weekend Show, evo moram to da kažem, premijerno, ali biće mnogo bolje verzije i mnogo lepša emisija. Ti i majčinstvo. Ti i majčinstvo. Brzo. Fantastično. Gledao sam jedan intervju. Rekla si da te je majčinstvo mnogo promenilo. Tvoj suprug je to potvrdio pred kamerama. Jeste. Šta si to bila pre nego što si postala majka, a šta si sada? Prvo, mnogo su muškarci pogrešili kad sam ja u pitanju. Mene su percipirali mnogo laganije nego što ja jesam. I sad se, mogu da ti kažem, mnogi kaju. Aha. Eto i to da ti otkrijem. Nisu videli u meni za te moje ludosti koje sam ja... Nisu videli potencijal majke, nisu videli potencijal majke. Ja sam, nisam sumnjala nikad u sebe. Znala sam uvijek da ću biti perfektna majka i to će vreme pokazati. Jer, dobro, ja volim horoskop, pa 4 planete u 4. kući daju neko ko je vrlo porodičan. Mm-hmm. Ja sam neko ko ide na posao, radi i ide svojoj kući. Ja ne landram, ne varam, ne jurim druge frajere. Dobro, sad baš verujem da si verna i odana, a baš da ne landraš, često se viđamo. Po gradskim dešavanjima. Slušaj, izvini, molim te. Slušaj, ne landram samo, s mužem landram. Nije uopšte važno, landram te oboje, pa koliko se mi puta vidimo
u toku jednog meseca? Pa sigurno dva, tri puta negde. Sigurno, je li tako? Da, na svim, na svim ekskluzivnim zabavama i proslavama, tu sam. I uvek ću biti. Dokle god ja budem mogla da dišem i dokucim u drvo, ovo zdravlje moje bude služilo, na svim zabavama za koje ja procenim da treba da se pojavim, ću se pojavljivati. Ti i politika. Brzo. Potpuno normalna stvar i potpuno jedan logičan sled s obzirom na to da sam završila Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, specijalizovala se sa ustavno i parlamentarno pravo s prosekom 9.6 i to naravno sve masterirala kada sam se ispecijalizovala, je li tako? Član si koje partije? SPS-a. I kako je prošao onaj skandal poslednji koji je bio kada su novine brujale o tvom... političkom angažmanu. Joj, pa to je, da. Je li to prošlo svako čudo za 3 dana ili... A dobro, znaš kako, teško je prihvatiti da ja ulazim u politiku, jer sa mnom gospodin Vojislav Šešelj može slobodno da ide u penziju posle mene. Mm-hmm. Sad kad su mene ubacili. Zamisli mene u skupštini. Čekaj, ali... Oni su gotovi kako ali je li okej da se ti porediš sa muškarcem? Da. Zašto? Zato što nemam žensku energiju. A čekaj, u politici nema ni pola, ja pretpostavljam. Nema i mogu da ti kažem da uopšte to oni žene muškarci u politici žene posmatraju kao vrlo veliku pretnju i ukoliko zaista nemaš dobru ekipu u smislu ljudi koji ti podržavaju i koji negde žele da uspeš u toj politici, samlećete. Nema tu one dama. Ma kakvi? To ti neću reći samo ja. Ja sebe ne smatram političarkom još uvek. Mm-hmm. Kad budem posle 30, ću ozbiljnije ti. Ali to želiš, je li tako? Ti zapravo želiš da se baviš politikom. Zato sam se školovala. Mm-hmm. A da, apsolutno, apsolutno želim. U smislu da predstavljam narod. Ja ne volim to nešto mnogo visoko. Ja želim narod. Narodna skupština je prava mera za mene. Tamo bi šou bio svaki dan. Zamisli mene da ubacite. Posle svih ovih, samo ti, a? Ja mislim da bi prevrtali očima pojedini samo tako. Zamisli mene. Ali ja bih bila samo iskrena. Radila bi u interesu svoje partije. Ali to je mnogo skupo. Iskrenost je mnogo skupa. Jeste, i radila bi u interesu naroda, pre svega. I rekla bi ono što drugi čute. Čekaj, u interesu partije ili naroda? Pa to se poklapa u mom slučaju, znaš. Jer ja, da se ti interesi ne poklapaju, ja bi... Uvek se povukla i rekla ja imam svoje zanimanje, ja imam očekat. Ne bi pristala na neke stvari koje nisu negde po mom moralnom kodeksu. Da li u životu nikada nisi pristala ni na što što nije po tvom moralnom kodeksu i da li mi se čini da je kod tebe baš sve kako si ti uvek htela? Fakultet, posao, muž, dete. Da li si o svemu tome ti odlučivala kada si ti htela? Jeste. I znala sam sve. Evo ja možda je ovo strašno što ću da izjavim. Ja sam znala tačno i godinu. I znala sam čak i partnera koji mi odgovara. I kad sam ja to pričala... Pa kad se interesuješ za horoskop i za astrologiju, pa si šta, išla da gledaš sve to? Pa mnogo čitam, ja mnogo gledam. I mogu da ti kažem da ima momente da sanjam unapred. Evo, neću ti kažem šta sam noće sanjala, ali ako se to obistini, top. Pa vjerojatno ćemo da budemo gledani. Bićemo sigurno gledani. Jesi to sanjala? Pazi, ovde je najvažnije samo da budeš gledan. Sa jedne strane, rekao bih da si tradicionalna. Znaš, kada sam te tražio za emisiju, pošto smo prijatelji na Facebooku, jedva sam te našao. Ja sam kucao Jovana Jeremić do preko sutra, Jovana Jeremić nema. I onda sam te našao pod Jovana Milošević. Ti si uzela muževljevo prezime. Ja nikada ne bih rekao da si ti žena koja će da uzme muževljevo prezime. Eventualno da će njegovo da ne kalemi na svoje. Da. To su mnogi komentarisali... Posebno, mnogi političari, znam da su to komentarisali, pošto imam sve informacije, iako sam trenutno u kući s detetom, kako to da Jovana Jeremić uzme njegovo prezime? Mm-hmm. Šta je on toliki baja da ona uzme njegovo? Šta bi bilo tebe kad vidimo, bilo bi logično da je on uzeo tvoje. Da. Neka se ne naljuti, ovo je šala. Znaš, ali tvoja energija je takva da kao da bi on trebalo on da uzme kaže, tvoje prezime. Moj muž je čovek koji voli jake žene. Njemu je majka bila jaka i on je jedinac. I navikao je da pored sebe ima jaku ženu. Nema kompleksa od toga. On meni kaže, ja bih 500 puta volao da ti u životu uspeš mnogo više od mene. Meni onda lakše. To on kaže. Nema tu sujetu i ja ga zato volim stvarno beskredno i negde smo se i našli. A prezime sam uzela zato što zaista ja držim do tradicije. To si lepo rekao. Držim do tradicije i zvanično u papirima sam Jovana Milošević i privatno sam Jovana Milošević, ali je, što se tiče scene, ostala sam negde, vidim kako novinari pišu i dalje Jovana Jeremić, ali ja najviše volim kad me potpišu
Jovana Milošević ex Jeremić. Ja se tako predstavljam. Ja sam Jovana Milošević ex Jeremić. Dobro, ja sam malo to obrnuo. Rekao sam Jovana Jeremić udato Milošević. Može. Mislim, to je meni isto... Još je lepše. Vrlo lepo. A? Ovo ex je malo bez veze, kao da je nešto prošlo. I malo je, da, i prošlo pa, da. I zapadnije nekako priča. Ovo je više srpski. Ovo je više onako je. Udato Milošević. Jeste, idealno. Baš je dobro. Idealno. Šta te nervira u današnjim medijima? Sada si otišla na porodiljsko, čekaj, ne radiš, sigurno si kao luda gledala sve televizije i sve programe non-stop, održavajući trudnoću i sve to, pa si se onda porodila i imaš vremena. Šta je to što tebe svrbi ovih dana? Oh, do 9. meseca sam radila, a onda od porođaja non-stop gledam, samo prebacujem. Samo prebacujem. Dobro. Sad sam dobila i novi televizor, oduševljena sam se. Ono, metar sa metar. Aha. Jo, da, sad obožavam da gledam i ljuda, boga mi i sebe. O, lepo je to videti sebe. E sad, pitao si me šta me svrbi. To što neprofesionalci rade na televiziji. To što se slikaju devojke koje nemaju pojma da pričaju, ne umeju da sklope jednu prosto proširenu rečenicu. Dikcija im je katastrofa. I što da sam ja, glavni i odgovorni urednik televizije i direktora, da će Bog jednog dana što da ne, borit ćemo se. Kod mene te ne bi nosile ni kafu ni vodu ovako okolo. Au, pa nemoj tako, neka nose kafu, pa nek kuvaju kafu nama, školovanima i zanimljivima. Pa to bi mogle da rade, zato što ljudi brkaju neke stvari. Nije televizija Fashion TV. Fashion TV je nešto drugo. Izađeš na scenu, šetaš, super, zgodna si, top, visoka si. Za televiziju je potrebno da umeš dobro da pričaš, tačno, pre svega gramatički, ispravno. Onda da tvoja dikcija bude na zavidnom nivou. Da budeš razumljiv onima koji te gledaju. Da budeš razumljiv i moraš da imaš prijatnu spoljašnjost. Mm-hmm. Ne traži se da budeš Monika Belucci. Naravno. Super je ako to jesi. Ne, slažem. Ali se ne traži, traži se harizma. Mm-hmm. I to je ono što brkaju ljudi. Ja sam taj neki kov, što bih ja volala da kažem, RTS-ovski kov. Ja sam neko ko je prošao 7 krugova pakla, ja to zovem 2012. I od 17.000 ljudi ušlo u 10 najboljih TV lica u zemlji, gde mi onda na RTS-u sam popila šut kartu, Tijanić je umro i nisam dobila ugovor koji je trebalo da dobijem. Mm-hmm. Vidiš kako se sudbina igra sa mnom. Dobro, ali te dočekao Marić na Happy-u. Ali ja to nikad neću Mariću zaboraviti. Pa, i Marić je neko ko je pokupio mene bukvalno onako s ulice, ali ja sam došla do njega. Pa uvek u životu moraš da tražiš da bi dobila. Ja sam kucala. I otvorilo mi se. I ja sam kucao. A moja sve... I ti si kucao? No, celog života kucam. Isto. Da, da. Isto. I tako da ti to verujem. Isto. Da bi dobila, moraš da tražiš. Da. To je nepisano pravilo. I onda pravilo. Poguraš, što ja kažem, vodenicu. Yes. I onda posle vodenice, znaš kako, kad krene, ona ide sama. Yes. I onda ti posle svi zovu. I to je tako. Ali, znaš, okosnice, ono... da kreneš. Ali zamisli da te je i nije moglo da te munu i Tijanić i Marić, je li tako? To je nemoguće. Mora pa Tijanić jedan. Je meni izabrao. Pa to ti kažem, ali... Znaš... Ali on je jadan umro. On nije znao da on meni neće dati ugovor. Šta zna mrtav čovek? Da. Ali on je mene odabrao, stvarno. Pa ja je u 7 ti krugova pagla, što bih ja rekla. Pa šta su vam radili tamo, Aman? Evo, ja ću ti kažem, prvi krug je bio test opšte kulture. Dobro, pa to si sigurno prošla, mislim, ono... Pa jesam. Da, pa naravno. Ne, prvi krug biografija i CV. Drugi krug test opšte kulture. Treći krug dikcija. Bila mi je žena što vodi dnevnik, jako stroga žena, što dikciju, gde mora Jugoslavija, televizor, televizija. Mm-hmm. Znači, sve mora da bude na svom mestu. I posle ne znam šta je još bilo, znam da je poslednji krug bio vizuelni test. Dođeš ispred i oni ti kažu sad vodiš vesti, idemo. Mm-hmm. Ja, iz glave, nemaš ni dijet, nemaš ništa. Sad ovde vodiš emisiju, zamisli ljude. Zamisli sagovornika, da, pitanje. Predloži temu, predloži goste na tu temu. Dakle, RTS je tada u tim krugovima želeo da formira i novinari i voditelje. Je li to bio onaj konkurs 100 novih lica? Jest, tako, tu si u okviru toga učestvovao. Jeste. Ušla sam u 10 najboljih. Sjajno. I ja sam vodila Trezor. Znam da smo snimali jednu emisiju, gospodin Tapušković je bio. Mm-hmm. Žao mi je što toga nema na YouTube-u. Naći ću fotografiju. I radila sam kao novinar jutarnjeg programa i Beogradske hronike. Jel ti veruješ da smo mi na kraju emisije? Ne mogu da verujem. Da. I ja ovde imam jedan izazov, ali za tebe sam spremio dva izazova. Dobro. Ali prvo ćeš ovaj. Ajde, izvuci odavde papirić, pročiti šta piše. Pošto smo ipak u estradanju i pošto se ipak negde bavimo show biznisom. A, šta kaže? Pesma koju uvek poručuješ na svadbi. Ajde, koja je to pesma? Ona koja negde pokazuje i mene i moju dušu. Iako mnogi misle da je crna, mislim da je belja od mnogih koji se predstavljaju da su mnogo fini. Imala je dušu, znala je da voli. Ja živim život bez života, kako da prvo... Angel Dimov. Da. Dobro, lepa pesma. E, a drugi izazov i zapravo više molba. Dobro.
palo mi je na pamet kad smo krenuli da snimamo, pitala si koja je kamera moja, krupno. E sada, dugo te nema, dobro, ne snimaš se. Da. I verovatno da nedostaješ gledaocima. Ja bi sada tebe zamolio da ti odjaviš ovu emisiju, ja, a ne ja, po prvi put. Ovo ti je ekskluzivna prilika i pravo ti dajem. Ali imaš zadatak, znači, da odjaviš emisiju i da mojim gledaocima i gledaocima ženske televizije kažeš zašto treba da gledaju Estradanje dok ne pocrkamo svi. Bilo je ovo još jedno vrlo uzbudljivo izdanje emisije Stradanje, iskreno, ja bih sasvim sigurno rekla. A treba da gledate ovu emisiju i Milutina Milija, zato što on je najbolji kritičar današnjice, vrlo je svirep, često neotesan u svojim komentarima, ali iskren, a iskrenost je danas najskuplja stvar. Zato gledajte ovu emisiju, da biste zdravog razuma dobro rasuđivali danas u Srbiji, 2018. na 19. Prijetno. Jedino si moje ime pogrešila. Nisam Milutin, nego Milivoje. Ja tebe zovem Milutin. Eto vidiš. Ajde, ponovimo sve iz početka. Nećemo da ponavljamo, pustit ćemo ovako. Dobro. Hvala. Hvala tebi. Milivoje.